Da, vi ste novosadska grupa, jeste dugo zajedno? Jeste, dugo sviramo. 2 godine postojimo kao grupa Moskva, godinu dana u ovoj postaji. I kakvim vam se čini taj muzički život u Novom Sadu, mislim na ovu vrstu muzike? To je zlo i naopako. U Novom Sadu stvarno, što se tiče rock'n'rolla, tu je mrka kapa. Zašto? Šta je to tako teško? Pa to, valjda tako je podneblje, takvi smo ljudi. Ne prima vas publika ili vam se ne daje šansa? Pa nije, i publika je tako vaspitana vremenom, godinama prošlim, jel? Jedino Đorđe Balašević je tu. I kad odemo bilo gde sa strane, kad odemo na stranu, uvijek nas tu porede sa Đorđetom Balaševićem nekako, on je kao pečat tog Novog Sada. Pa da pokušamo onda i večeras malo da pridobijemo tu novosadsku publiku, a vi ćete to u 2 navrata večeras učiniti. Da pokušamo. Prvo je ovde, a drugo je u Spensu danas, jel? U 20:30 časova koncert grupa Moskva je na tema. Pozivam svo društvo i sve rock'n'rollere u Novom Sadu da dođu obavezno na ovu žurku, neće se pokajati. To je večeras, a šta ćemo sada čuti? Pa sad ćemo prvo čuti kompoziciju Na ulicama. Da li to ima neke veze sa pripremom vaše ploče? Pa ima veze, to će biti prva kompozicija na A strani naše buduće LP ploče koja će izaći za beogradski Jugodisk. To je prva ploča vaša? Jeste prva ploča. Kada je očekujemo? Pa na leto, a nećemo se buniti ako izađe i na jesen. Nadamo se da će biti tako, izvolite. Hvala. Neki ne boli glava, lažem, noć je pravi čas.